Bilo je to jedna od onih noći kada se dešavaju čudne stvari koje se ne mogu baš najbolje objasniti rečima. Upravo to se dogodilo ove noći kada se vraćao kući sam. Vraćao se sa treninga. Milan Simić bio je talentovani srpski karatista. Tada, te noći, magla je počinjala da bude sve jača i jača. Vetar je duo. Tama se širila. Skrenuo je u njegovu ulicu. Nastavio dalje. Bilo mu je čudno zašto nema svetla. Onda se setio da živi u Srbiji, zemlji koju električna energija nije jača strana. Šalu na stranu, ovaj događaj uopšte nije bio smešan. Pao je. Gospodin, molim vas, neću nigde da idem. Pičku. Da idem. Gospodine, molim vas, recite mi gde da idem. Izgubio sam se. U kojoj ulici živiš, dečko? Gospodine, molim vas, recite mi gde da idem. Skreni levo. Izgubio sam se. Hvala. Nek ti je Bogu pomoći, dete. Šta je ovo? Sad. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, gospodine. Pauza. Pauza, hvatio. I'm gonna kill you.